sada i u vekove vekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi. Hristos je istiniti Bog naš koji ima vlast nad živima i nad mrtvima. Molite nam pretiče sve Matije, sveti slaven svehanika, apostola, prepodobnih i bogoslova otaca naših svih svetih. Neka dušu za najpresnije sluge svoga monaha Kozmu, nas i pranstani. U naručje Avrama pokoje sa pravednima, pribonasom i spase kao blagi čoveko ljubav. Amin. Večnaja tvoja pamet, da se blaje prisno pamti, brate naš Kozmo, monase, večnaja pamja. Večnaja pamjat, večnaja pamjat, večnaja pamjat. Bog da vam zaprosti, Bog da mu daje sasvim desu. Pre neki dan pročita kako Nikolaj kaže što mnogi prave kuće da uživaju, da žive, kaže ne prave ljudi kuće da žive nego da prođu kroz njih. Eto toliko je, kaže, kratak život čovjekom na zemlji i zaista i koji malo duže žive godina, pa su tako pitali stare kako ti je prošlo, kao je 90 godina. Pa kaže kao na jedna vrata da sam ušao, na druga da se izašao. Toliko je prodan život i ništavan da se čovjek čudi